opening cup hit. Milan i ja smo napisali jednu pesmicu pre nekoliko dana, ali nismo niko... Dolazili smo, nisam se javljali. Prvi smo da nas nema malo. Ima 20... Pesma ima 25 strofa. 26 strofa. 26. Malo je ironična, zabavna. Malo je, i može neko da se uvredi, ali nadam se da neće. Malo uvredi, ali u dozi ovaj... Recituje se, čita se malo onako šaljivim tonom, više onako kao malo zezanje, radi se o svaki zadrugar je pomenut, pa čak i Anđela koja je sinoć napustila zadrugu. Imamo, čak i Ruda. I na smješan način je predstavljena situacija u zadruzi, naši međuljudski odnosi. Smješan sam kapućan. O, prvo, mi smo htjeli, ako možeš da, nam, da nas nagradiš nešto za to. Mi smo skromni, ne mora ništa novo. U zadruzi ludilo do daske, kuća gori, sad padaju maske. Hrane nema, cigare prikaraju, jedni druge jeftino prodaju. U rajskom vrtu nema šale, zadrugari svi beže od štale. Ni ljubinka sada više nema, razvodi su ovdje glavna tema. Luna sloba sa njima i kija, zahuktala se španska serija. Ko je žrtva, ko nosi lentu, još se ne zna u ovom momentu. Maca pati, otero je bora, sad za drugog veriti se mora. Bradavice u prvom su planu, u haljinu ne mogu da stanu. Žiža jede sve više i više, pod jorganom sakriva slatkiše. Nit se kupa, niti zube pere, pa je i miće svakog dana se. U Milana puno ima dara, da se bavi poslom novinara. Provocira, naslove servira, ukućane blati i nervira. Milica se oko kadra muva, Viktorija opet nešto kuva. Nije svesna da nam čini štetu, dok se Tanjom hrče u duetu. Jelena se agresije boji, dok za stolom hematome broji. Inhalira svakog trećeg dana, pod jastukom buđava joj hrana. Po imanju uveliko kruži, da se Marko sa Jelenom druži. Kažu da su najbolji drugari, pazi Miljko da te ne pokvari. Tu je Miki i njegova žuta, pobeći nam neće ovog puta. U hotelu pustio korenje, jede zdravo, a krišo pečenje. Posle pada Janjuš samo leži, ali više od hrane ne beži. U kazinu kada ima para, ne seti se najboljih drugara. Za kuću je tu dileme nema, Andrijanov što uštipke sprema. Kad je kriza, hranu nam nabavlja, ima momka i s njim se zabavlja. Nikola iz Velike Plane, zalegao pored Andrijane. Anu gleda noću kako spava, Danju s Borom radi oko krava. Anđela je tiha, uvek čuti, svi mislimo o koju će lanuti. Napolju je, kaže, drugačija, reality Anđeli ne prija. Iz Leskovac stigao nam Tasa, kako hrče, soba se talasa. Drvo glumi, a Žiža se prima, u po noći žikulicu cima. Iz Bariča stigla nam je Nena, posle ovog porašće joj cena. Svima nama po žicima skače, zbog cigara s Banetom se cmače. Na Banetu divna oči pari, u glavi joj samo one stvari. Nema muža, pa sad samo kuka, u gaćama sve češće joj ruka. Istina je, niko se ne šali, da nam rudar svakog dana fali. Hoće Miki drvetu da plati, da rudara bar još jednom vrati. Vojke čuti dok posari pljuju, pod jorganom planovi se kuju. Koja poza bit će ove noći, ne brinu se, maca će pomoći. Evo nama našeg Vračevića, 10 nam je iseko prasića. Hitnu vozi i Miljan se zove, u kazinu nakrao se love. Kod Anđela brige su sve veće, mama uja Teodoru neće. Svakog dana Teodori kuka, prejede se pa mu bude muka. Saška Karan, jedinstvena žena, voli jesti čajne i kulena, a za stolom živaca sve manje, kako li će da napravi sranje. Jackson pravi Anđelu od blata, dok za dupe Dragica ga hvata, pristao bi sa Minom da bude, da se reši Nikšićanke lude. Dok po kući Matora je ganja, sa Čolakom grlila se Sanja, Matora se istresa na Sanju, pravi haos u pijenom stanju. Filip prdi dok Zoranu muva, pod jorganom o njoj se upuva, za devojkom plače kao kiša, posle žurke u lavabo piša.
U zadruzi svi su familija, ali niko nikome ne prija. Svi su dobri, ali ipak loši. Sve u svemu, isti smo ološi. Bravo! Gdje ti te sviđa? Hvala!